Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas ću vam pokazati kako od najjednostavnijih namirnica koje većina nas ima kod kuće možete napraviti jedan baš fini, zasitan i jako ukusan obrok. Za početak će vam biti potrebno oko 500 grama krompira. To vam je 3 veće ili ovako ako imate male kao ja, onda nekih 6 manjih krompira. Iseckala sam i kao što vidite na jako sitne kocke kako bi mi se što pre krompir prokuvao, ali i zbog samog recepta. Malo sam posolila, sipat ću vodu i odneću da ovaj krompir prokuva. Ne mora skroz do kraja da omekša. Stavite ga na ringlu na najjače, otprilike nekih do 15 minuta. To neće biti skroz omekšano, ali dosta će već biti mekano. Uglavnom, objasnit ću vam do kraja videa. A za to vrijeme možete pripremiti 3 cijela jaja koje ćete začiniti po vašem ukusu. Ja ću dodati nešto malo dimljene paprike koju baš jako volim da koristim, soli, bibera i malo mešavine ljute paprike i jaja ćemo umutiti. Možete dodati još neki suvi začin ako volite, ali što se meni lično tiče, mislim da je ovo dosta. Zatim ovdje sam imala neku pizza šunku, pa ću nju iskoristiti. Otprilike vam treba oko 200 grama, to je sasvim dosta, i izrendat ću je. Možete apsolutno bilo koju drugu salamu koju imate kod kuće da iskoristite. Treba će nam i oko 150 grama sira. U mom slučaju je bio trapist, ali ja uvek kažem bilo koji sir da imate, nema greške, barem za ovaj recept. Nakon 15 minuta sklanjam krompir sa ringle i probajte ga. Ako je onako već mekan, onda je on spreman i možete samo vodu procediti i malko ga ohladiti da vam se ne bi sad jaja skuvala kada ih pomešate. Sve zajedno u onu posudu sa umućenim jajima dodajemo krompir. Zato sam koristila, da kažem, neku srednju posudu da možemo sve to lepo zajedno da izmešamo. I pokazat ću vam kako možete sad ovako od ovog jednostavnog krompira i jaja napraviti savršenu pitu iz tiganja. Nešto jako fino što sam probala i baš vam eto predlažem da isprobate, vrlo jednostavno. Možda na oko ne deluje, ali ću vam sve objasniti kako se priprema, tako da svako može spremiti. Treba će vam tiganj ne veće 24 cm, može i 26, ali kažem vam prosto da vam bude lakše, ne veće 24 cm na ovu količinu. Čak može slobodno biti nešto manji. Zagrajemo ulje, kao što ste vidjeli, dobro sam podmazala sa uljem. Zagrajala ulje, ringla mi je na nešto iznad srednje, recimo nešto između srednje i najjače. Dodajemo 1/2 krompira ili nešto malo više, uglavnom morate pokriti cijelo dno. Pa potom odmah, kada rasporedite krompir, dodajemo jedan deo sira i svu salamu koju ste pripremili. Možete vi ovdje slobodno i više salame ako želite još zasitnije, mada jelo samo po sebi je vrlo zasitno. I preko salame ćemo dodati još ostatak sira. Prvo neobično, baš bih voljela da mi pišete da li ste probali nešto slično, da li ste već pravili. Ja sam se pribojavala da će mi se taj sad krompir zalepiti za tiganj, ali sam baš željela da isprobam recept i da vam snimim ako uspem i ako mi se dopadne da podelim sa vama. Recept mi je uspeo 100% i vrlo je lagano napraviti zapravo, tako da velika preporuka što se mene tiče. Ostatak krompira koji vam je preostao samo preko sada ovog sira stavite i posložite. Kao što sam rekla, moj tiganj je za ovu količinu bio možda malčice veće prečnika, tako da 24 cm bi vam bio odličan. Pokrivamo i ostavljamo 12 minuta. Ja sam baš ugledala na sat, tačno 12 minuta mi je bilo dosta da se lepo stvori ta korica.
a da se opet ne prepeče, ali vi svakako pratite, možete pogledati kako vam se čini, pa onda tek preokrenuti. Treba će vam tanjir koji je nešto manji od samog tiganja kako bi mogao da lepo legne na našu pitu od krompira i kako biste mogli lepo da preokrenete. Vrlo jednostavno, namerno nisam ništa seckala da vidite kako može lako da se preokrene. Još bi bilo bolje, kažem, da sam koristila malčice, manji tiganj, onda bi, mislim, još lepši oblik se napravio, ali i ovako je ispalo fantastično. Pokrivamo, temperatura ostaje ista, možete malo, vidjeli ste, dodati ulja ako nema i još peći drugu stranu nekih 5-6 minuta. Vi pogledajte koliko se zapeklo, kada bude isto kao i ova gornja strana, onda je gotova i možete poslužiti. Isto tako preokrećete na drugu stranu i naša, pa ne znam kako da je nazovem, pita od krompira je gotova. Jako je fina, ja sam isekla jedno i drugo parče da vidite da je sve lepo spojeno. Zato se i stavlja red sira i na prvi i na drugi sloj krompira kako bi se to sve zajedno lepo spojilo. Prvo parče ste vidjeli, odnosno prvi presek, sada ću preseći i sa druge strane da vidite da je sve jako lepo se zapeklo. Sir se tako lepo razliva i baš je savršenog ukusa. Lepo sam i začinila, meni se ovo jelo mnogo dopalo. Eto, nešto neobično, nešto drugačije i svakako baš jedna velika preporuka da isprobate. Na sličan način možete pripremiti pitu i od makarona. To sam isto pripremala i ostavit ću vam u ostatku ovog videa recept, pa mi vi pišite sa čime vam se više dopalo, da li sa krompirom ili sa makaronima. Ovo prvo parče je bilo božanstveno, tako da jedva čekam vaše utiske. I sada vam ostavljam recept i za pitu od makarona. Danas ćemo najukusniji obrok napraviti od najjednostavnijih sastojaka, namirnice koje pretpostavljam da svi imate kod kuće. Izmerila sam oko 200 grama makarone, bilo koje imate kod kuće, pripremite ih, a potom ću ovdje iskoristiti jednu manju glavicu crnog luka, baš je stvarno malo, ali bit će mi potrebna. Iseckala sam je na dosta sitno, spremila tiganj i zagrejala nešto malo putera, može margarin, šta god imate vi kod kuće. Rastopite, vidite kako malu kriškicu sam stavila. Kada se zagrejalo, onda dodajte ovaj crni luk, pa ga vrlo kratko propržite, tek toliko da onako blago zaceklasti i da počne da pušta onaj svoj fini miris. Sada možete iskoristiti nešto suhomesnato što imate kod kuće. Ja sam ovdje iskoristila 4 male dimljene viršle. Jako su ukusne i baš uvijek kada kupujem viršle uvijek volim da su dimljene, bilo koje, a vi možete i nešto drugo. Iseckat ću na sitne kockice, a potom ću na ovaj luk koji sam blago prodinstala da ih dodam. Vi svakako ovaj deo ne morate, dakle ne morate dinstati luk sa viršlama, možete i odmah dodati u smesu, međutim ja mislim da će biti ipak mrvicu ukusnije, tako da sam ja odlučila da prvo uradimo ovo. Vatra je dosta, da kažem, niska, negde srednja temperatura, zato što čekamo da nam se voda prokuva, da skuvamo makarone, tako da taman će se blago prodinstati viršle sa lukom. Kada je voda ključala, možete dodati makarone, promešati i sačekati da se one skuvaju, dovoljno će biti al dente, zato što ćemo još dodatno obrađivati. Dok se naša testenina kuva, mi ćemo da proverimo ove naše viršle i luk i gotove su. Blago su porumenele, sasvim dovoljno, ne morate ih prepeći, ali su odlično spremljene. Zatim u jednu posudu možete pripremiti 4 cijela jaja. Ja ovdje imam baš dosta velika 4 jaja. Sastojci su, već možete da primetite, krajnje jednostavni. Dobit ćemo tako bogat i ukusan obrok da ostaćete bez reči, sigurna sam. Sipajte u jaja nešto malo soli, ja sam dodala malo više, i malo bibera. Možete dodati eventualno još neki suvi začin, mada ja nisam želela da preterujem, još ćemo nešto praviti pored toga, tako da bit će jako ukusno, to vam obećavam.
Dobro izmutite jaja. Dok smo to pripremili, naša testenina je skuvana i sada ću vam pokazati onaj moj trik. Vi koji me pratite to znate, ali uvijek se pojavi neki divni novi gledalac. Stavim uvijek jednu čačkalicu i tako procjedim. To mi je najjednostavnije i sada ću već koristiti ovu šerpu u kojoj sam kuvala testeninu da ne pravimo mnogo sudova. Unutra dodajte jaja, pa sve zajedno izmešajte. Ne biste verovali koliko je ovaj recept jednostavan i znam da će vas, sigurna sam, oduševiti kada budete vidjeli presek. U ovo jelo možete dodati još neko povrće. Ja sam ovdje imala jednu crvenu papriku, pa je možete iseckati na sitno, može biti babura paprika, može biti nešto drugo od povrća, sasvim je svejedno, bit će sasvim dovoljno ovako jedna cijela paprika da je iseckate na veoma sitno. Dodat ćemo je unutra, kako koji sastojak dodajem, tako ću sve zajedno da miješam, da se lijepo ravnomjerno jednako rasporedim. Potom ću da dodam i ove viršle sa lukom koje tako lijepo mirišu i baš će doprinijeti jednom sjajnom ukusu, a i fino će nas zasititi ovaj obrok. Sad ćemo zajedno da promešamo. Vi mi pišite da li ste pravili nešto slično. Još ćemo iskoristiti malo sira, možda nekih 60 grama, jedna mala kocka sira. Mislim da je ovo bio kačkavalj, ali bilo koji sir koji imate dobro će doći. Izrendala sam ga ovako na krupnije. Dodat ću unutra i ovo će biti sve od sastojaka za naš divni ručak. Preostaje još da sve lijepo zajedno pomešamo. Možete ovdje dodati otprilike još možda neki začin ako volite. Ja ovog puta neću jer će sve biti jako fino i ukusno. Na tiganju, isti onaj tiganj u kom smo dinstali luk, samo ga malo prebrišite, sipajte nešto ulja da se dobro zagreje na dno, a zatim preručite ovu smesu od makarona u tiganj i sve dobro jednako rasporedite da se sada to sve lijepo zapeče. Znam da će sada mnogi da se pitaju kako ćemo preokrenuti, ali evo ja ću vam sada objasniti kako sam ja to uradila i nikakav problem, toliko je jednostavno da mislim da ćete praviti veoma često. Ringla mi je uključena na četvorci, dakle ja imam 5 podeoka i svo vrijeme mi je na četvorci, nisam ništa smanjivala. Dakle, svo vrijeme sada kada pečemo ovu pitu, ringla mi je na četvorci. Vi sada, eto, shodno vašim podeocima tako isto prilagodite. Dobro ovako utisnite i pokrite i tako pecite nekih možda 15 minuta. Ja ću vam pokazati kada je pravo vrijeme da preokrenete. Za to vrijeme ja ću da pripremim salatu. Ovdje sam kupila domaći paradajz, volovsko srce koji obožavam i ovo je definitivno najbolji paradajz koji najviše volim. Ne znam da li je zbog toga što je moj pokojni deka ovaj paradajz imao na svom ranču, pa sam ga ja još od tada zavolela, ali bilo kako bilo, pronašla sam jako ukusan na pijaci i kad god imam prilike uvijek ga kupim. Iseckala sam i jedan krastavac, sipat ću malo omegol ulja koje uvijek dodam kada su salate u pitanju, malo jabukovog sirćeta i neku mešavinu krupne soli sa začinima. Gotovo u 90% slučajeva kada pravim salatu uvijek je pripremam ovako, nekako me i osvežava i krajnje je jednostavna, a po meni najukusnija. Salatu nikad ne volim da previše začinim, ovo mi bude sasvim dovoljno. Salatu smo spremili, prošlo je tačno 15 minuta, vi vodite računa, nije svaka ringla ista. Sada što je potrebno da uradimo jeste da ovako sa špatulom samo sa svih strana odvojimo prosto krajeve pite i da proverimo da li se donji sloj lijepo zapekao. Ako je porumeneo, postao onako zlatan do brown boje, možete staviti tanjir i samo lagano preokrenuti. Bez ikakve muke vratite tiganj na ringlu i polako samo na drugoj strani pecite pitu. Ako vam koja makarona samo ovako ispadne, sklonite je sa špatulom, ću ovako da je vratim na dno
I to je to, bez ikakvih problema smo preokrenuli našu pitu od makarona. Vi nećete verovati koliko ovo lepo miriše i koliko deluje ukusno, a tek kada isprobate mislim da ćete stalno praviti. Pecite ovako još nekih 5-6 minuta, potom sam ringlu isključila, poklopila kao što ste vidjeli sa poklopcem i ostavila još 2-3 minuta da se ohladi. Nakon toga sam moju pitu ovako servirala na jednu dasku i možemo je preseći. Možete čekati možda još 2-3 minuta da se ohladi. Ja čak i nisam, sečem je ovako toplu. Plašila sam se da će se nešto raspasti, međutim sve je u komadu. Fantastično je, toliko su se jaja lepo rasporedila sa sirom i toliko smo dobili finu, ukusnu pitu. Tako se sve lepo zapeklo, toliko je mirisno. Kada pogledate sve ove sastojke, baš dosta deluje nekako na one starinske recepte što su pripremali još naši preci, naše bake i prabake, zbog jednostavnosti sastojaka, a ukus, eto, šta da vam kažem, osim da obavezno isprobate, može biti doručak, može biti samostalni ručak, lepo će vas zasititi, fantastično. Ja sam isekla jedno parče, poslužila i sada ćemo ga zajedno isprobati. Da presečemo, ja nisam mogla da odolim da pojedem ovo prvo parče, tako da jedva sam čekala da završim video. A ovdje ću vam sada pokazati koliko se lepo zapravo sir razlije. Još u ovoj kombinaciji sa dimljenim viršlama miris i ukus božanstven. Evo, pogledajte sir. A možete samo zamisliti kako je to kada se stopi u ustima. Prosto morate isprobati, mislim da ćete biti oduševljeni jednako kao ja. Možete poslužiti uz ovako neku salatu ili neku drugu po vašem izboru. Nadam se da ste sa mnom uživali u ovom receptu, da ćete ga isprobati. Mnogo bih voljela da čujem vaše utiske, da li ste pripremali nešto slično. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno.